Dobar dan svima i dobrodošli u novi video. Prošlo je samo 2 nedelje od prošle epizode serijala Okrutna sudbina umetnika, evo nas već u novom snimku. Zaista sa velikim uživanjem pravim ove videe, želim da to izgleda stvarno kvalitetno i moram da priznam da sam baš uzbuđen kakve će biti reakcije ljudi i kako će to sve da se primi na scenu. Nadam se da će da bude pozitivno. Smatram da današnji autor nije bio toliko zahtevan za rad. Kao što znate, prošli je bio Antoine de Saint-Exupéry. To je ipak pisac u pitanju, a danas ću govoriti o Jeseninu. Ruskom pesniku koji je živeo mnogo kraće, nažalost, mnogo kraće od Egziperija, a takođe je bio i, kao što rekao, pesnik. Pesme ne trebaju toliko dugo da se pročitaju, da se obrađuju, zato mislim, opet sam se jako potrudio da ovo sve izgleda dobro, ali nije mi trebalo nešto previše vremena da obradim stvaralaštvo Jesenjina i zato ovaj video izlazi tako brzo, a i uskoro će, nadam se, i neka nova recenzija knjige. Kao što ste videli, ceo današnji video posvećujem Sergeju Jeseninu. Danas ću obrađivati ovo izdanje od otvorene knjige, Sergej Jesenin, pesme i poeme. Današnji video pa ću posvetiti isključivo Jeseninovoj poeziji, bit će osvrt na poeziju. Što se tiče poema, to ću verovatno posvetiti neki drugi video, za danas planiram samo poeziju. Stvarno sam jedva čekao da odradim nešto na ovom kanalu za Jesenina, jer sam stvarno sam oduševljen njegovim stvaralaštvom, stvarno volim Jesenina, on je jedan od najpoznatijih ruskih pesnika, uvek se svrstava u vrhove, u same vrhove ruske lirike zajedno sa Puškinom i Ljermontovim. A nažalost, njegova sudbina je toliko tragična i toliko tužna da je baš se moralo naći, jednostavno Jesenin je se morao naći u ovom serijalu. Stvarno mi je fascinantno ta opšta sudbina ruskih pesnika, ne znam šta se tu dešava, ali Jesenin je isto, nažalost, živeo samo 30 godina. Puškin je živo 35, Ljermontov 26, Aleksandar Blok, Majakovski, ja ne znam, ruski pesnici očigledno imaju tu neku, očigledno su osuđeni na tako kratak život. Isto prvi deo videa ću posvetiti ukratko samoj biografiji Jesenina. Kao što znate, njegova smrt je vrlo kontroverzna, tome ću posvetiti svakako poseban deo videa, a na kraju, koliko sam ja razumeo, dokazano je da je, nažalost, Jesenin bio žrtva zavere, žrtva boljševičke zavere, živeo je za vreme oktobarske revolucije i na isti način su završili i Majakovski i Aleksandar Blok. Ta oktobarska revolucija u Rusiji je, nažalost, došla glave velikim umetnicima. Drugi deo videa će obuhvatiti moj osvrt na Jeseninovu poeziju. To neće biti onaj klasičan tip recenzije kao što sam do sad radio, jer jednostavno pesama ima toliko mnogo i ne mogu da govorim o svakoj nešto. Više ću govoriti o nekim njegovim stvaralačkim fazama u životu, teme o kojima govori u pesmama, samim stilom i tako dalje. Mislim da će biti vrlo, vrlo zanimljivo. Sergej Aleksandrović Jesenin je rođen 3. oktobra 1895. godine u malom selu Konstantinovu u Rjazanskoj oblasti, u jednoj vrlo siromašnoj seljačkoj porodici. U trenutku snimanja ovog videa, za samo par dana, ćemo obeležavati tačno 128 godina od njegovog rođenja. Kao što rekoh, bili su vrlo siromašna porodica, tako da su otac Aleksandar i majka Tatjana većinu vremena njihovog detinjstva provodili daleko u potrazi za poslom.
A i Sergej sa svoje dve mlađe sestre bio prinuđen da živi kod bake i dede i ujaka. Tako da će ih oni praktično i vaspitati. Cijelo njegovo detinjstvo i mladost je bilo vrlo teško i naporno. Poživao je samo 30 godina, a većinu tog vremena je potrošio u potrazi za nekim valjanim poslom. Prvo je završio zemstvo, pa je posle išao u mesarsku srednju školu. 1912. se preselio u Moskvu, u nadi da će tamo biti malo bolje, tamo je upisao istoriju i filologiju. Međutim, ništa od tih škola nije potrajalo upravo zbog nedostatka sredstava. Ako ništa, u Moskvi je bar upoznao svoju prvu ženu, 1913. Stupio je u bračnu zajednicu sa Anom Izrjadnovom. Ipak, sa druge strane, ovo je bio vrlo plodan period za Jesenjina. On je već od malih nogu pokazivao ljubav prema poeziji, a već sa 9 godina kreće da piše svoje prve pesme. Tako da on upravo do 1912. pre selitbe u Moskvu, već do tada će napisati oko čak 30-ak pesama. A 1913. godine u Moskvi će mu biti objavljena i prva pesma, a to je naravno Čuvena breza. Hiljadu 915. godine Jesenjin će se preseliti u Petrograd u nadi da će mu tamo biti malo bolje. U tom gradu će se polako priključivati širim književnim krugovima i ni manje ni više tamo će upoznati najveće ruske pesnike tog vremena. Postaće velik prijatelj sa Aleksandrom Blokom, ne znam, Sergejem Gorodeckim, Andrejem Belim, Nikolaj Kljujev, i svi oni će prepoznati veliki talenat u Jesenjinu. I tako sva ova velika imena će postati svojevrsni učitelji sada već punoletnom Jesenjinu. Oni će mu čitati svoju poeziju i tako ga podučavati boljoj formi, stilu i prosto će se razviće se u jednog kvalitetnog pesnika, tako da će se pridružiti upravo i toj njihovoj grupi seljačkih pesnika, kako se to kaže, seljačkih pesnika krasota, odnosno lepota, i upravo pod njihovim pokroviteljstvom on će uspeti da objavi i svoju prvu zbirku pesama Radunica i doživeće ogroman uspon u književnim krugovima. Vidimo da je Jesenjin imao mnogo sreće da tako rano sklopi tako velika i značajna prijateljstva. Malo kasnije će upoznati čak i Maksima Gorkog, Anu Ahmatovu i još puno značajnih imena, s obzirom da će, kao što rekao, doživjeti ogroman uspon u književnim krugovima. A takođe, kružile su i danas kruže nepotvrđene glasine da Jesenjin imao nešto više od samo prijateljstva sa Nikolajem Kljujevim. Ipak, i pored tih kontroverzi, Jesenin će se upravo u Petrogradu razvesti i oženiti po drugi put, i to sa sovjetskom glumicom Zinaidom Rajh, sa kojom će dobiti dvoje dece. I ono što je takođe jako važno da se pomene, jeste da je ovaj period Sergejevog života obeležilo aktivnost i podržavanje ruske revolucije. On će još u Moskvi dok je živeo, će se pridružiti nekim revolucionarnim krugovima, ali to će naročito postati značajno u njegovog boravka u Petrogradu. On će se pridružiti naravno vojsci Aleksandra Kerenskog, podržat će i februarsku revoluciju i naravno uspon boljševika. Međutim, kako vreme prolazi, Jesenin će ubrzo prozreti kroz veliku iluziju koju su komunisti stvorili. On kao seljak, član najniže klase, shvatio je da je bio potpuno zaslepljen. Još pogotovo kad je krenuo ruski građanski rat 1917. video je da je to nešto vrlo ružno, potpuno drugačije od onog što je zamišljao, potpuno drugačije od onog što je sanjao.
I na kraju sam Jesenin se nikada neće pridružiti komunističkoj partiji i čak šta više pod tim velikim razočaranjem koje je to sve donelo, on će stvoriti, možemo reći, u neku ruku pobunu protiv revolucije, tako što će zajedno sa svojim prijateljem, takođe pesnikom Anatolijem Marijengofom, stvoriti ruski imaženizam. Znamo da je originalno imaženizam stvoren u Americi od strane Ezre Pounda, međutim, Jesenin zajedno sa Anatolijem Marijengofom će stvoriti ruski imaženizam kao svoju pobunu protiv revolucije, kako su oni rekli. Oni smatraju za sebe da su oni leviji od svih njih. Također, što je važno pomenuti, upravo iz pomenutih razloga, imaženizam kao književni pokret je stvoren da bude potpuno analogan futurizmu. Znamo da je, recimo, Vladimir Majakovski bio na čelu futurizma i da je i Majakovski, kao i ostali futuristi, da su oni jako podržavali revoluciju Vladimira Lenjina, da su bili skroz u toj priči i upravo zato to je bila i namerno suprotnost upravo njima. 1920. godine, pošto u Rusiji vlada haos, Jesenin rešava da ode na jedno višegodišnje putovanje. Izrazio je želju da obiđe države Kavkaza, planine Kavkaz, znači Gruziju, takođe i one države, tadašnji Sovjetski savez, ali današnji, ne znam, Uzbekistan, Tadžikistan, Turkmenistan, obeći će Biškek, Taškent i tako dalje, Samarkand takođe. I upravo u Taškentu 1921. on će upoznati svoju treću ženu, a to je čuvena američka plesačica Isidora Duncan. Međutim, nažalost, taj brak sa Isidorom će trajati vrlo kratko, možda samo čak i 2 godine, ali dok je s njom još u braku, oni će zajedno putovati po svetu zbog njenih turneja, tako da će on otići u Ameriku i dobiti vrlo negativno mišljenje o njoj. Upravo 1923. godina će biti vrlo bizarna iz Jesenjinove biografije. Da se izrežim žargonski, Jesenin ne zna gde bije glavom trenutno. Posle razvoda braka sa Isidorom Duncan, pošto se to loše završilo, u samo 1923. Jesenin će imati još dve romantične veze. Prva će biti sa nekom glumicom Mišalevskom, tako ja mislim da se zove, nije naročito poznata. Onda druga veza će biti sa pesnikinom Nadeždom Volpin, sa kojom će čak i dobiti sina, verovali ili ne, i to nekog čuvenog ruskog pesnika i matematičara koji je, verovali ili ne, preminuo 2016. godine skoro, Aleksandar Jesenin Volpin, tako se zvao, iako sa njom nije bio u braku. Četvrti brak tek sledi. Generalno, ceo taj period od 1923. do njegove smrti 25. je vrlo nedefinisan i, što bi rekli, ne zna se ko pije, ko plaća stvarno. Takođe, to je period masovnog pogubljivanja ruskih imaženisa od strane Stalina i njegovih komunista. Sad, kažem, ne zna se, nije potvrđeno ništa, da su Jesenjini imaženisti krivi za te postupke, ili je to samo neka zavera, pošto, kao što smo pomenuli, imaženisti se bore protiv revolucije. Pričalo se, ne znam, da se Jesenjin opijao, imao neke ispade u javnosti, bio je hapšen više desetina puta, bio je optuživan za antisemitizam, ne znam, za biseksualnost, tako dalje. Ništa to, kažem, nije potvrđeno, ali bio je mnogo, mnogo puta hapšena i čak 15-ak njegovih dragih prijatelja, takođe pesnika imaženista, je pogubljeno bez ikakvog suđenja. Na kraju krajeva, kad uzmem u obzir Sergejevu smrt,
teško mi je da poverujem da je tu Jesenjan kriv za sve to. Sigurno, verujem da je sigurno imao neke ispade u javnosti i tako dalje, ali baš da je imao antisemitske razmišljanja i tako neke stvari za koje su ga optuživali, to mi je teško da poverujem. Ali, kažem, ništa nije potvrđeno, ali ja sam više za to da je to sve boljševička zavere, kako je na kraju i dokazano. Ali, što se tiče švalerisanja, dečku nestaje nekoliko meseci pred smrt, on se ženi četvrti put, verovali ili ne, i to ni manje ni više nego sa Sofijom Tolstoj, unukom čuvenog Lava Tolstoja pisca. I stigo smo do ovog konačno poslednjeg dela, najtužnijeg dela njegove smrti i verovatno najkontroverznijeg dela, iako je manje više cijela njegova biografija vrlo, vrlo diskutabilna. Ipak, koliko god bila tužno, moram priznati da je Jesenjinova smrt krajnje intrigantna, vrlo, vrlo interesantna. Naravno, kruži mnogo, mnogo teorija oko njegove smrti. Najpopularnija teorija je o samoubistvu. On je nađen mrtav 1925. u svom hotelu u Petrogradu. I pored njegovog leša je nađen je i papir sa pesmom njegovom čuvenom Doviđenja, druže, doviđenja, i to napisana krvlju. Upravo zato se smatra da je Jesenjin pred tim posljednjim mesecima života bio u depresiji i da je izvršio samoubistvo. Normalno postoji i druga teorija da su zapravo Jesenjina ubili boljševici, da su oni iscenirali samoubistvo, a da su ga zapravo ubili boljševici kao i drugi imažiniste. Sad neki kažu da su to onda revolucionari okrivili ove rusku vlast i policiju za to, da bi dobili neke političke poene i tako dalje. Kažu da je dokazano da nije samoubistvo u pitanju, već da jeste žrtva zavere, ali po meni to nikad ne može, nemoguće je to sa sigurnošću dokazati. Kažu da su pronađeni neki dokumenti pravljenja plana oko ubistva Jesenjina, ali ja to sad stvarno ne znam. Moje je da ispričam ove zanimljive teorije koje postoje, pa vi mi recite šta mislite o svemu tome. Ono što ja imam da kažem jeste da je pesma Doviđenja, druže, doviđenja jedna divna pesma, stvarno onako vrlo tužna, ali sad moguće da je to Jesenjin namerno napisao pre svog samoubistva, simbolično doviđenja, a moguće da je i Jesenjin nekako predvideo svoju smrt, pošto je bilo, kao što rekao, vreme pogubljenja ruskih imažinista. Možda je predvideo da će doći red i na njega i onda je to unapred napisao. Ne znam, ali tako stoje stvari. U svakom slučaju, zaključak je da je Jesenjin jedna velika žrtva revolucije, kao i mnogi drugi ruski pesnici, poput, kao što sam već pomenuo, Aleksandra Bloka, Majakovskog i tako dalje. I stigli smo do onog drugog dela snimka, gde ću ja govoriti malo o recenziji, da kažem, ali neće biti ono standardno, već će biti moj osvrt na celokupnu Jesenjinovu poeziju kroz ovo izdanje Otvorene knjige, pesme i poeme, jer to je jedino fizičko izdanje koje posjedujem u biblioteci. Neću govoriti o svakoj pesmi posebno, naravno, reći ću više neko moje uopšteno mišljenje po njegovoj lirici, podijelit ću na neke manje celine, govorit ću o nekim temama koje sam se bavio, nekim osjećanjima i tako dalje. Kao što vidite, ovo izdanje obuhvata pesme i poeme, tako da ja sam za danas rešio da govorim isključivo o pesmama, iako ne volim da koristim taj izraz, ali tehnički poeme su isto pesme. Razlika između pesama i poema je u tome što su poeme mnogo dugačke pesme i poenta je da imaju razvijenu fabulu. Zato je to ono što se u književnosti naziva epsko-lirska vrsta i u tome je ono što se razlikuje od pesama.
Za neke poeme čak razmišljam da uradim i neki poseban video, jer recimo poput njegove najpoznatije poeme Ana Snjegina, ona ima čak i 20-ak stranica, 20 i nešto, to je već razvijeno delo. Tako da zato ću poeme ostaviti možda za neku drugu priliku, a danas samo o poeziji. Pre svega prokomentarisao bi naravno pomalo samo ovo izdanje Otvorene knjige, ovo naravno nisu sve njegove pesme i poeme, ovo je sve probrano iz njegovog celog opusa, ali ono što ja cenim kod ovog izdanja, što mi se sviđa, jeste što se nalazi sve ono najpoznatije njegovo na jednom mestu. Znači imamo i pesmu Breza, i pismo majci, i pesmu o keruši, i krava, i Doviđenja druže, doviđenja, i poeme Ana Snjegina i Nonija. Sva njegova najpoznatija dela su u ovoj jednoj knjizi. Onda sam dizajn izdanja je vrlo lep, sviđa mi se ovaj njegov portret i ovo kako je sve ukrašeno. Sviđa mi se jako ova bordo boja sa ovim pozadi. Knjiga sama izgleda jako kvalitetnije, ko nije zapravo u tolikoj meri. Kad sam prvi put otvorio izdanje, otvorio korice, onako je pucalo. Sam povez je pucao i to je znak da nije kvalitetan povez. Onda štampa je malo lošija. Evo sad ću da vam pokažem tačno na šta mislim. Kada otvorite knjigu, štampa je potpuno urađena sa strane. Margine su potpuno poremećene, da kažem. Mislim, to ja ne zameram nešto previše, bitno je samo da možda se pročita, ali eto, čisto da vam pokažem da je štampa malo lošija. Papir je žućkast, verujem da izdanje je dugo stajalo u nekom lošem prostoru, tako da nije toliko kvalitetno koliko se možda čini na prvi pogled. Malo ćemo sad zajedno da prelistamo ovo izdanje. Na samom početku imamo Jesenjinovu ukratku biografiju koju je on sam napisao 25. godine, to ovo što sam malo pre pokazao, autobiografiju ako ćemo precizno. Na dve strane se prostire i onako rekao je o sebi manje više sve najvažnije. Ostatak knjige je podeljen u tri dela. Prvi deo obuhvata prvo kratku priču Bobilji drug, koja je jako lepa priča. I naravno poeziju koja je do kraja prvog dela je sve poezija, sa sve ispod svake pesme je napisana godina kad je napisana i mesec i mesto. Tako da poznajući njegovu biografiju to jako može biti značajno da vidite otprilike u kakvim okolnostima se Jesenjin nalazi u trenutku pisanja. U drugom delu knjige se nalaze pretežno poeme, one kraće poeme od samo par strana i još poneka pesma, poput recimo Čuva nam ispovest Mangupa. I treći deo je posvećen njegovim dvema najdužim poemama, to su Inonija i Ana Snjegina. Ana Snjegina koja ima 20 nešto strana i Inonija koja ima jedno 5-6 strana. I na kraju ova reč uopštena o stvaralaštvu Jesenjina od našeg Pešića. Tako da to je otprilike ono što možete naći u izdanju. Unutrašnjost je jako lepo urađena. Kao što ste verujem i sami svesni, stvaralaštvo Sergeja Jesenjina je veoma bogato. I da bi meni samom bilo lakše da to sve razumem, ja sam nekako celu tu njegovu poeziju podelio u nekoliko manjih celina, pa bi sada to podelio sa vama. Prva celina je naravno ona koja se tiče, ovo je podela na osnovu tema kojima se govori o pesmama. Prva celina su one pesme o kojima govori o prirodi, prirodnim pejzažima, doživljajima, osjećanjima i u tu celinu ubrajam i one pesme koje govore o životinjama. Zanimljivost je da je Jesenjin bio stvarno veliki ljubitelj životinja, jako je voleo životinje i veliki broj pesama je posvetio upravo njima i to su one njegove najpoznatije pesme. I najveći broj pesama u ovom izdanju upravo čine pesme koje govore o prirodi, pejzažima i životinjama.
One se nalaze u, najviše u ovom prvom delu knjige, to su recimo pesme Breza, naravno, to mu je najpoznatija. Breza, onda ima Blato i niz bara, Umoran sam u rodnom kraju, Preko reke bukti plam, Pašnjači, pašnjači na suši, Lutam po prvom snegu i ledu, Njive puste svuda inje, Naigrao se, naplakao pljusak proletnji, ima, jako ih ima puno ovih pesma koje govore o prirodi. A kažem, ja u ovu celinu volim da ubrojim i pesme o životinjama, ali životinje spadaju, su deo prirode. To su naravno čuvena pesma Krava, pesma o Keruši, pesma Lisica, pesma Kačalovljevom psu i tako dalje. Tu je i pesma o žitu i kao u jesen sova zavija. Stvarno ima jako puno pesama u ovoj prvoj celini. To je najveća celina za ovo konkretno izdanje. Druga celina koja rekao bih ima najmanje u ovom izdanju, ali inače je takođe posebna celina, to su one pesme koje su inspirisane biblijskim motivima, govore o tim ličnostima koje možete naći u Bibliji i tako dalje. Bio je period života, bio je period u Sergejevom životu kada se interesovao za hrišćanstvo i onda je u svojim pesmama koristio biblijske motive i te pesme se potpuno razlikuju od ovih u prvoj celini. Ovde ih ima jako malo, samo po koja, mislim da se može nabrojati na prste jedne ruke, nažalost, koliko ih ima. To su recimo pesma Pantokrator, Pođe gospoda kuša ljude u ljubavi. Pa eto, te dve otprilike, ne mogu sad da se setim još neke druge. Ima ih sigurno još u njegovom stvaralaštvu, ali u ovom izdanju jako malo. Treća celina, u ovom izdanju ima dosta tih pesama. Iako moram pomenuti da što se tiče te treće celine, uglavnom preovlađuju poeme više nego same pesme. U ovoj trećoj celini preovlađuju dela koje govore o Rusiji. To su uglavnom one njegove patriotske, da veliča, odnosno oplakuje Rusiju, govori o značaju povratka na selo, pošto je on predstavnik, on je predstavnik pesništva sela. Onda jedna od najvažnijih tema u njegovom pesmama je motiv povratka na selo, povratka prirodi. Onda naravno veličanje Rusije kada je bio zadovoljan, kada je podržavao revoluciju, pa ima takvih pesama, a opet preovlađuje u toj trećoj celini broj one pesme koje govore o njegovom razočaranju u revoluciji, ona kako oplakuje Rusiju u građanski rat i ono sve što sam pričao sve što sam govorio već o njegovoj biografiji. Kažem, najveći broj ima poema koje govore o tim temama. To su poeme poput Sovjetska Rusija, Stance, Ispovest mangupa čuvena. Ali ima i nekih pesama poput pesme koja se zove Samo Rusija, onda Povratak u zavičaj, Mećava proleće, Crni čovek, naravno, isto njegov jako poznat, Moj put poema i tako dalje. To su sve poeme i pesme koje su posvećene Rusiji, oplakivanju Rusije, oplakivanje njene tužne sudbine i tako dalje. Međutim, one pesme koje se meni najviše sviđaju, ne spadaju ni u jedne od ove tri celine, to je ono što bi ja odvojio u posebnu četvrtu celinu. To su one pesme koje, da kažem, nemaju neku konkretnu temu, nego su više onako životne, ako mogu tako da se izrazim. Tu spadaju one među njegovim najpoznatijim pesmama, recimo Pismo majci. Ona tu spada Doviđenja, druže moj, doviđenja. Tu spada Rastanak s Marijengofom. Tu spada, samo da vidim, Pismo ženi, pismo od majke, odgovor, pismo dedi, pismo sestri, i tako dalje. Mislim na takve pesme. Znači, koje ne govore o nekoj konkretnoj temi, već su više nostalgične, ljubavne i tako više govore o
njegovim odnosima sa ljudima. To su meni njegove najlepše pesme. Naravno, sad bih rekao po nešto o svakoj toj celini, svakoj toj celini posebno, ali prije nego što krenem, rekao bih ono što je još važno da se pomene, jeste da u svakoj od ovih pesama, poema, u svakom od ovih dela ima određen deo autobiografskog, kako Jesenjin kaže u ovom svojoj kratkoj biografiji, njegove pesme će govoriti umesto njega o njegovom životu. I to je stvarno tako. Pogotovo kad vidite i dole godište i mesto pisanja pesme. I u svakom pesmu on kroz pojedine stihove pomene nešto, gde se on sad nalazi, s kim priča. Tako da možete samo čitajući njegove pesme govoriti o Jesenjinovom životu. Takođe, što sam još hteo da pomenem jeste da generalno u svim njegovim pesmama vlada neka melanholična atmosfera, nisu uopšte toliko, da kažem, pozitivne pesme. Znamo da je većinu svog života, nažalost, što je razumljivo, Jesenjin, to sam govorio i u njegovoj biografiji, bio u nekom duševnom rastrojstvu, pogotovo kad se uzme njegovo razočaranje revolucijom, ali uvek to nekako taj tužan pogled i na Rusiju, ali taj njegov ljubavni život, ti njegovi usponi i padovi u životu, bio je neko vreme za vreme svog života u duševnoj bolnici, tako da imao je on, i govorilo se da je izvršio samoubistvo zbog depresije, verujem da u tome ima istine, i to se definitivno ogleda u njegovim pesmama i o idejama kojima govorim. Ima pesma koja se zove Što je bilo, neće se vratiti. I u toj pesmi govori da što je bilo, neće se vratiti, jel tako? Da su sve radosti nestale, ljubav je pokopana i tako dalje. Vrlo onako tužne i pesimističke pesme. Ali ono što ipak ja posebno cenim kod Jesenjina, pored sve te tuge, klonulosti duha i tako dalje, ipak Jesenjin nikad nije izgubio tu svoju povezanost sa zavičajem, ljubav prema svojim bližnjima i to se definitivno odrazilo na njegove pesme i zato su meni najlepše pesme upravo one koje sam stavio u četvrtu celinu. Pesme poput Pismo majci, Pismo sestri, Pismo dedi, Doviđenja druže moj, doviđenja. Većinu tih pesama je pisao dok nije bio blizu svoga doma, to je onaj period života kad je boravio u Uzbekistanu, Americi i tako dalje. I onda je tu govorio svoju, ima čak i poema koja se zove Povratak u zavičaj, ali te pesme su meni toliko lepe. Generalno sve njegove pesme su jako, jako emotivne, neke vam mogu i dovesti do suza, ali te veze koje on stvorio sa svojim bližnjima su meni najlepše. Pismo majci je među najlepšim pesmama koje sam verovatno pročitao u životu. To je jedna onako skroz iskrena pesma koja dolazi potpuno iz srca i evo imam je ovde, upravo sam okrenuo tu pesmu. Poslušajte vi samo ove stihove. Još si živa ti starice moja, živ sam i ja, pozdrav ti šaljem, znaj. Meni pišu da, i ovo mi je sjajno, nisam tako očajna bekrija da ne vidim tebe, a da mrem. To mi se sve jako sviđa, ta njegova ljubav prema svojoj majci i povratak u zavičaj, to je ono što se ceni. A, nažalost, u današnje vreme se izgubilo. Nekako ja doživljavam da su se danas te porodične veze potpuno degradirale, ali ovo što je Jesenjin ovde pisao je stvarno predivno. Možda mi je pismo sestri onako takođe među najlepšim pesmama, s obzirom da ja imam rođenu sestru s kojom sam baš povezan, pa sam mogao da razumem sam mogao da se poistovetim sa tim, i sve te pesme, pismo dedi, pismo od majke, to su sve predivne pesme stvarno. I Doviđenja druže, doviđenja, simbolična njegova poslednja pesma, takođe stvarno stihovi su jako lepi, toliko prefinjeni, toliko stvarno
U ovom životu nije novo mreti, ali ni živet Bog me nije najnovije. Urečeni rastanak obećava nova viđenja, obećava novi susret ljudima. Stvarno, stihovi su prosto da se raspametiš kakvi su. Takođe, još što se tiče ove celine, izdvojio bih još dve pesme. To je naravno Rastanak s Marijengofom. Kako vidite, samo ime pesme, pomenuli smo u biografiji njegovog dragog prijatelja Anatolija Marijengofa. I upravo ta pesma govori o njegovom rastanku. To je bio njegov najbolji prijatelj, tako da ova pesma govori o motivu rastanka s najboljim prijateljem. Vrlo je tužna, ali opet toliko emotivna, prepuna osjećanja, dirne vas u dušu pesma svakim novim čitanjem. Osim nje ima i ona njegova, to je jako poznata njegova pesma, Sve što živi neki ožiljak ima, neki trag ima. To je jako, jako lepa pesma. Sve su to vrlo nostalgične i melanholične pesme. Ono što sam takođe zaboravio da pomenem, moram da izrazim svoju zapanjenost. Pred čime? Neverovatno mi je kad sam video kolika je razlika u prepevima ovih njegovih pesama. Kad potražite na internetu recimo pesmu Pismo majici ili Doviđenja druže doviđenja, izlazi vam nekoliko verzija pesama koje su recimo potpuno drugačije od one koje se nalaze u ovom izdanju. Nisu potpuno drugačije, naravno. Vidi se da je to ista pesma, ali veliki broj stihova je promenjeno i prosto mi je vrlo, vrlo čudno koliki su ti prepevi drugačiji. Recimo, upravo pogledao sam za pesmu Pismo majici. Možete potražiti na internetu. Eto, ne znam, bio pesma je skroz drugačija, stihovi su drugačiji, ne znam šta se tu dešava, ali kažem, našao sam se zapanjen. Takođe, pesma Breza je potpuno drugačija, ima verzija na internetu koja je potpuno drugačija od one koja se nalazi u ovoj knjizi. Ne znam šta se tu desilo, ali stvarno sam zapanjen pred tim. I naravno, što se tiče njegove bogate poezije koje govore o prirodi i prirodnim pejzažima, to su isto sve stvarno pesme prelepe, jako kvalitetne i ono što se Jesenjina razlikuje od drugih nekih pesnika koje govore isto o prirodi, jeste neverovatna slikovitost. Jesenjinu tako malo reči može da nam stvori onako čitavu jednu sliku. Te pesme je uglavnom najviše pisao na početku svoje karijere. To su među njegovim prvim pesmama, takođe i tokom godina je pisao povremeno pesme o prirodi, ali uglavnom su to najviše njegove prve pesme koje je ikada napisao. Pa je pesma Breza, rekli smo, prva njegova ikada objavljena pesma. Kažem, kratke su mu te pesme, ali jako, jako slikovite, toliko prefinjen stil, iako je čovek koji dolazi sa sela, uopšte nisu sirove. Vidi se da je to jako razvijen stil. Mislim, da budemo iskreni, imao je od koga da uči tu. Vidi se prosto uticaj Aleksandra Bloka, Gorodeckog, Kljujeva, Belog. Vidi se da ima od koga da uči. To su stvarno pesme vrhunskog umeća i jako prefinjene, s divnim stilom, toliko slikovite, emotivne, i to je ono što mi je iznenadilo kod Jesenjina. I to je ono što cenim kod njega, taj neki neverovatan spoj. On je uvek realan, nema nikakvih teatralnosti, ne znam ni ja šta. On je uvek realan, uvek u duševnom rastrojstvu, uvek tako melanholičan, ali uvek prepun osjećajnosti, slikarstvo, neverovatno razvijeno, stil, spoj prefinjenosti i svega toga u jednu celinu, a ništa mu onako ne nabija na nos, nije ekstremno onako realan, ali opet realan. Tako da, stvarno, posebna jedna priča. I što se tiče one celine koja govori o Rusiji, taj deo mi se nije toliko svideo. No, to su sve odlične pesme, ali ja lično ne preferiram toliko takve teme. To su no, Rusijo, otadžbino moja, ti si onakva, onakva i šta ti ja znam. Nije to meni toliko interesantno, nisu meni takve pesme toliko držale pažnju.
Naravno, to su važne pesme, važne u njegovoj karijeri, zato što se suprotstavljaju revoluciji, oplakuju sudbinu Rusije i glavni motiv je taj motiv sela, koliko je važno povratak na selo, govori dosta o tom šta zapravo treba da bude revolucija, o tom socijalizmu i tako dalje. To je sve važno, ali kažem, meni to nije toliko intrigantno, ali važno je da se pomene. Vidim da već ovo predugo traje, tako da ne bih dalje dužio. To je definitivno Jesenjinova okrutna sudbina, ali pesme su mu stvarno predivne. Svaka preporuka za ovo izdanje ili bilo koje drugo, nećete sigurno pogrešiti. Recite mi šta vi mislite o Jesenjinu. Nadam se da nisam ništa propustio. Eto, nisam još mislio koji će da bude sledeći umetnik. Imam na umu nekog pesnika i nekog pisca, pa ću videti još šta ću, ali ništa još nemam u planu. Tako da, vidjet ćemo. Nadam se da ste uživali, da ste nešto novo naučili. Ostanite zdravo. Prijetno.